Ove godine je najveća kulturna manifestacija Noć muzeja koja se u Srbiji organizuje od 2004. godine, a ove godine se obeležava u gotovo svim gradovima od 15. do 19. maja, sada zbog nemilih događaja u Beogradu i Milanovcu u malo izmenjenom izdanju, ali kada je reč o Nišu, u Narodnom muzeju, sve se dešava na Međunarodni dan muzeja 18. maja, znači sutra, i povodom 90. rođendana muzeja. Više o tome iz Narodnog muzeja Željko Anđelković. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Evo, ovo je dobra prilika da najavimo radionice koje su namenjene pre svega deci. U današnje vreme je veoma važno da radimo, evo ovih dana se dosta priča o deci, kako treba razgovarati, kako treba ih animirati, skloniti sa interneta i društvenih mreža. Da, tako je. Ali vi radionice uvek organizujete. Tako, mi radionice uvek organizujemo i imamo zaista lepu saradnju sa niškim osnovnim školama pre svega, jer su to radionice namenjene za decu uglavnom od 7 do 14 godina, dakle obuhvata taj osnovnoškolski uzrast, izvinjavam se, i sutra. Ali su i susreti. I susreti, tako je, nisam pogrešio mnogo. A sutra, povodom Međunarodnog dana muzeja, od 18 sati ćemo u galeriji Sinagoga, koleginica Ivana Gruden-Milentijević i ja, imati radionicu za decu, tako, od 7 do 14 godina, gde ćemo proći zapravo kroz izložbu darodavcima u čast. Ta izložba je otvorena povodom 90 godina muzeja, odnosno rada Niškog narodnog muzeja, i veoma je važna jer priča o nekim ljudima koji su pomalo zaboravljeni, a koji su donirali. Tako je, a bez kojih muzej u tim prvim godinama ne bi postojao, i to je ujedno poziv i svim Nišlijama da ponovo daruju, jer lepota je u darivanju. Time će obezbediti sebi mesto u besmrtnosti, jer mnogi od tih ljudi, nažalost, više nisu među živima koji su darivali tamo 30. i 40. godina minulog veka, ali o njima se priča i o njima se zna. Njihove priče su uvek interesantne i priče o tim predmetima su interesantne. Znate, neki predmet može da bude na prvu manje značajan, ali kada čujete priču koja stoji iza tog predmeta, kako je recimo došao do vlasnika, pa posle do nas i tako dalje, onda shvatite kolika je zapravo vrednost tih predmeta i koliko je vrednost ličnih priča. I svako od nas ima neku priču koju bi mogao da ispriča i koju bi mogao da daruje muzeju. Tako da je to poziv i darodavcima da mogu i sutra da dođu. Od 10 do 17, tako? Tako je, sutra će na toj izložbi darodavcima u čast biti kolege kustosi Bojana Milenković, ona je istoričarka, jedan od glavnih autora, autor kataloga za tu izložbu, jedan od glavnih autora čitave izložbe i pokretač tog projekta, i kolega Vladan Radisaljević, etnolog, tako da eto, iz oblasti etnologije i istorije imamo sutra dvoje dežurnih kolega, a onda ćemo koleginice i ja od 18 da prođemo s decom prvo kroz tu izložbu na malo drugačiji način, da im damo neke logičke zadatke, da pokušaju da prepoznaju. Znači, biće kviza, ali tako? Biće kviza, da pokušaju da prepoznaju neke delove grada, da pokušaju da prepoznaju nešto što se koristilo do možda samo pre 50 godina, što je danas već raritet. Dobro, kakvih predmeta ima tamo? Šta se vama, recimo, najviše dopada ovako lično i kako biste pozvali građane da, recimo, barem jedan predmet da izdvojite koji ovako skreće pažnju ili koji ima mnogo zanimljivu priču ili ličnu? Prosto negde ne bi bilo fair da izdvojim nijedan predmet, jer meni su zaista svi oni predmeti dragi i zanimljivi na poseban način. Etnologija je uvek nekako koloritna i lepa i iz etnologije se uvek može vidjeti. Ali tu se misli recimo na kakvu zbirku, u stvari, recimo jedno? Pa etnološka zbirka je recimo nešto što je u vezi sa tim, sa nasleđem našim, koje je tu recimo izložene deo etnološke zbirke iz 19. veka, kraj 18. i početak 19. veka. Izložen je nakit, recimo, s kraja 19. veka. Tako da ima puno toga što je jako lepo i neobično. Vi imate nakit onda praistorijski. Vezivali smo tako prosto priče, da vidite kakav je nakit bio u praistoriji, kakav je bio u srednjem veku i kakav je nakit, recimo, u tom nama bližoj prošlosti. To je kraj 19. veka, nešto čak i početak 20. Vidjet ćete fantastične skulpture iz istorije umetnosti, vidjet ćete album Hristine Bošković, shvatit ćete zašto je ona jedna od zaboravljenih heroina i tako dalje. Dakle, ima puno toga i treba odvojiti jedno pola sata vremena minimum da prođete, da pročitate o tim ljudima koji su zaista bili veoma značajni za istoriju duha ovog grada i konačno ove države, jer Niš je jedna država u malom, u smislu da imamo zaista toliko toga da ponudimo. Evo, ono što je zanimljivo, ovo nisu
su prve radionice koje organizujete. Prošle godine i preprošle, ja mislim da sam baš bila na nekoliko gde sam pratila mališane koji su bili toliko uzbuđeni jer vaši zaposleni to na vrlo zanimljiv i njima prilagodljiv način prezentuju i koliko su važne te radionice za decu. Jer evo, mi stalno pričamo da su deca na internetu, na društvenim mrežama, da nemaju ponuđene sadržaje, a nije baš tako. Treba samo znati za njih, je li tako? Treba znati. Šta su pokazale te radionice? Jel se ta deca ista vraćaju ili ima novih? Ima i oni koji se vraćaju, a te društvene mreže su korisne zato što na društvenim mrežama saznate kada su radionice. Dobro, da. Dakle, na našem zvaničnom Facebook nalogu Narodni muzej, Niš zvanična strana, tako i na Instagram nalogu, vi imate informaciju u vezi sa tim šta se dešava u muzeju. Tako da ja nisam a priori protiv društvenih mreža, one zaista mogu biti korisne. Druga stvar, pitali se da li se vraćaju neka deca. Da, vraćaju se i te radionice su osmišljene tako da se pokrene njihov duh, da se pokrenu njihove ruke. Recimo, kada smo imali radionicu izrade nakita, pa da deca malo rade nešto manualno, da shvate da ruke mogu da se koriste. Eto, i na drugačiji način, ne samo za scrollovanje po ekranima. Tako da je zanimljivo, drugačije. Čuju uglavnom uvek neke priče. Nije samo stvar da dođu i da naprave nakit, ne znam, iz doba antike ili iz doba 19. veka. Trebalo bi da čuju nešto o tom nakitu, o tom periodu, da kad kažemo antika da znaju na koji vek se to odnosi, kad kažemo 19. vek da negde imaju u glavi šta je bitno što se desilo tokom tog 19. veka za Niš, za svet, za državu Srbiju ili tako dalje. Tako da, deca su dobri slušalci i mi smo ti koji ih ponekad kvarimo, a oni dolaze zaista znati željni. Mi smo imali inkluzivne radionice, to želim da pomenem, u saradnji sa Centrom za dnevni boravak Mara, dakle i sa odraslima i sa decom. Krenuli smo sad aprila i nastavit ćemo dalje. To je jedna posebna ljubav, jedan poseban odnos prema tim ljudima za koje shvatite koliko toga mogu da vam daju. I dobili smo neki poklon od njih. I to je zaista bilo jako lepo. Obeležili smo neke njihove dane koji se obeležavaju. Dan osoba sa Downovim sindromom, dan dece sa autizmom i tako dalje. I vidite koliko od njih zapravo su veliki kreatori i zaista u svakom od njih čuči jedan mali genij. Sad, pošto je Međunarodni dan muzeja, da li će biti otvorenih objekata i da budu besplatni? Međunarodni dan muzeja se slavi od 1977. godine i on je ustanovljen sa ciljem da se promoviše i zaštiti kulturno nasleđe, ne samo u Srbiji, nego svuda u svetu. Dakle, Međunarodni dan muzeja, 18. maj. Tako da smo mi rešili da sutra otvorimo sve naše objekte besplatno za sve individualne posetioce, da li su domaći ili strani, potpuno je svejedno. Dakle, sutra besplatno u muzej, dobrodošli svi. Dakle, Medijana, Ćele Kula, arheološka sala, postavka Stevan Sremac, Branko Miljković, galerija, sinagoga u kojoj će uveče biti i radionice i logor na Crvenom krstu. I ono što je važno, potpuno mi imamo sjajnu saradnju sa Nurdorom i veliku količinu novca smo već darivali. Eto, sutra poziv svim ljudima još jedno, pošto je sve besplatno, a ono odvojite jedno 50 dinara, većina toliko može i stavite u onu kutijicu, to je za decu, onkološke pacijente koji se leče u kliničkom centru Niš na dečjoj klinici. Dakle, da budemo humani, da darujemo, kao što je izložba osnovna naša kaže darodavci, da darujemo nešto naše malo, može nekoj deci da mnogo pomogu. Ti objekti su preko dana otvoreni ili će biti kasnije? Ti objekti su otvoreni preko dana, dakle u regularno radno vreme. Dakle, Ćele Kula je sutra od 9 do 19, logor je od 9 do 17, Medijana je od 9 do 16, sinagoga je od 10 do 17, odnosno nastavit ćemo, neće biti prekida, bit će do 20 sati sinagoga sutra otvorena zbog tih radionica, postavka Stevan Sremac, Branko Miljković od 10 do 17, kao i arheološka sala od 10 do 17. Tu će biti kolege muzejski vodiči koji veliki posao rade i ja želim zaista da im se svima zahvalim. Muzej, svi naši objekti su, odnosno većina, bila otvorena i 1. i 2. maja i za Veliku subotu. Bez muzejskih vodiča to ne bi bilo moguće. Kolege su dale maksimum, imali su jako puno posla. Sutra će biti dežurni na svim objektima i kustosi uz njih. Dakle, kustosi raspoređeni po zbirkama, istoričari, arheolozi, numizmatičari i tako dalje. Tako da građani mogu da eventualno dobiju neka dodatna pojašnjenja u vezi sa nekim predmetima ili delom postavke koji ih interesuje. Sad ono na što mi uvek skrećemo pažnju, pošto smo mnogo
dugo čekali na otvaranje arheološkog nalazišta Medijana. Eto, ono je otvoreno zvanično u decembru prošle godine. Sve je počelo sad sa prolećem da to bolje funkcioniše. U prvom navratu je bilo mnogo ljudi, gledali smo kadrove kako čekaju da uđu, bilo je besplatnog ulaska, ali evo ja imam neki podatak da ste prestigli rekordnu godinu u smislu posećenosti. Samo tokom aprila meseca objekte Narodnog muzeja posjetilo je 15.220 ljudi iz Srbije, ali i iz Amerike, Azije i gotovo svih zemalja Evropske unije. Da, kada budemo završavali ovu godinu, ako se ovako nastavi, mi ćemo zaista preteći tu 2019. Tada je 105.000 ljudi prošlo kroz Niški Narodni muzej, onih evidentiranih, dakle tu računajte da je bilo još nešto malo ljudi koji su prosto prošli, a da nisu upisani, koji su bili besplatni, kolege i tako dalje. Da, Medijana zaista je krenula jako dobro, 27. decembra je otvorena, preko 25.000 ljudi je sa onim velikim naletom od 10.000 koji je bio krajem decembra i sve do 8. januara je bilo besplatno, do sada je negde preko 25.000 ljudi samo Medijanu posjetilo i sada se ona tu negde, tu su Ćele Kula i Medijana se bore za prvo mesto. Ćele Kula i dalje prosto tu jedno neprikosnovenih tačaka kada obilazak grada. Jedan od jedinstvenih. Da, u pitanju Medijana jako dobro ide i sve više ekskurzija što nas raduje. I evo poziv još jednom osnovnim školama sa teritorije grada Niša da dovedu decu bez obzira na dan. Dakle, ne mora da bude prvi četvrtak u mesecu kada je Medijana besplatna za sve individualce. Dakle, škole sa područja Nišavskog okruga mogu da dovedu decu do Medijane kad god požele, neka nam se samo jave da to evidentiramo i mogu besplatno da dovedu decu, da vide po čemu je Niš. Eto, to slavan još iz doba antike. Evo, pozivam režiju da pusti kadrove Medijane, malo da se podsjetimo i eventualno, pošto imamo priliku, da nam kažete malo o Medijani za one koji možda još nisu bili. Pa, ja ne znam što bih ovako rekao na neviđenu smislu da je najbolje to proći tamo sa vodičima. Evo mi vidimo zgradu, dakle, ovo je prva zgrada koja je podignuta 1936. godine kada je Medijana i otvorena prvi muzej koji je podignut. Ova konstrukcija koja se sada vidi je nešto što je rađeno zadnjih nekoliko godina i koja pokriva tu vilu sa peristilom i dakle tu se vide, evo ovo su sa otvaranja, tu se vide mozaici i to je nešto zaista onako velelepno što se vidi i veoma značajno. Ali mnogo zavisi od samog vodiča kako prezentuje. Pa, znate kako, na arheološkim nalazištima u čitavom svetu, dakle, evo, ovo je nova postavka, ovo je sa otvaranja, naša direktorka Vesna Crnoglavac, koja je inače i zadužena za Medijanu, ona je muzejski savjetnik arheolog. Suština je da građani sami, odnosno posetioci šetaju. Tako, zato što na svim arheološkim nalazištima sveta, pa tako i u Nišu, vi imate infotable gde vam stoje osnovne, šta više ne osnovne, nego dovoljno informacije u vezi sa tim šta vi vidite ispred sebe. Tako da klasičnog vođenja po Medijani nema. Jedino ako sami unajmite nekog vodiča, recimo iz udruženja turističkih vodiča. Zato što je to toliko veliki prostor i kada bi vodiči svakog posetioca vodili kroz Medijanu, ti obilasci bi trajali jako dugo i onda bi redovi bili ispred, evo, vratili smo se u studiju, redovi bi bili ispred Medijane da se uđe. Dakle, klasičnog vođenja kroz Medijanu nema. Sve piše, sve savršeno obeleženo. Sasvim dovoljno se vidi. Za sve posetioce više nego dovoljno, verujte mi, svi odlaze jako zadovoljni. Oni naravno čuju kad god su naše vodiči u mogućnosti, dakle ne možete nekad jedan dođe pa prođe 2 minuta, da, ali zato postoje organizovane posete, recimo ako su škole, naravno da će ti nešto reći. To se podrazumeva, ali individualci, dakle jedan dođe u 10 i 3 minuta, drugi dođe u 10 i 7 minuta. Ne možete vraćati stalno priču na početak, dakle priključite se, eventualno nešto dodate. Ali osnovna je stvar da su staze obeležene kojima se kreće, to je jako bitno, da sve stoji ispisano na srpskom i na engleskom, dakle potpuno je čitljivo i prepoznatljivo i u svetu arheološkog turizma i to je, verujte mi, dovoljno. Niko sa Medijane nije otišao da nije dobio informacije ili da je ono, ako je čak sam sve vreme prolazio, da mu nešto nije bilo jasno. Sve je savršeno jasno, zaista jako dobra postavka uređena. Jel će se uvesti možda audio zvuk za sve one? To hoće, to je sad dalje sve u planu da se Medijana razvija. Tako je, i da prati trendove, ali tako? Prvi korak, tako je. Ovo je samo prvi korak, bilo je bitno da se otvori i da se pokaže čime Niš raspoloži i zbog čega je to nalazište toliko važan, tako da su to projekti koji su u toku. Ja verujem da ćemo već s jeseni imati neke novitete, o tome ćemo tada
pričati, da sada ne prejudiciramo, ali radi se na Medijani i ona će se tek u tom smislu razvijati. Dobro, što se tiče radionice, samo da podsjetim, ali radionica je dakle sutra. Ali prijava da li je potrebna? Pa može i bez prijave. Mi smo stavili tamo na našem Facebooku se nalazi, dakle ivana.gruden@narodnimuzejniš.rs. Koleginica Viši kustos muzejski edukator, ona je glavna u tome, ja joj samo pomažem i evo promovišem, ja ću tamo isto biti sve vreme. Dakle, sutra od 18 sati galerija Sinagoga, dovedite decu da se malo poigramo. Vi čak možete i da ne budete tu. Kad kažem vi, mislim na roditelje, možete da popijete negde kafu, nama ih ostavite na 2 sata, da se mi malo družimo s njima, da prođemo kroz tu postavku, da vidimo predmete koji konačno nisu često iznošeni iz depoa. Etnološku zbirku, nažalost, mi nemamo gde da izložimo, nemamo još uvek stalnu etnološku postavku. Jer ima najava nekih da će se taj problem posle rešiti? Čuli smo i na otvaranju, gradonačelnica je obećala da ćemo dobiti zgradu i mi zaista verujemo da će to tako i biti i radujemo se tome jer muzej ima preko 45.000 predmeta. Naravno da nije sve za izlaganje, naravno da ne postoji ni jedan muzej sveta gde sve je izloženo, bilo bi potpuno suludo. Evo, priča se da će to biti preko puta prehrambeno-hemijske škole, samo da kažem za građane koji ne znaju. To je ogroman prostor kada se gleda iz ptičije perspektive, vi zapravo vidite koliko je. To je u stvari ceo jedan kvart. Tako je, tu na fantastičnom mestu i verujemo da će to biti i onda će to biti zaista onako postavka kakvu Niš zasluži. Jer Niš je zaista veliko sedište kulture i Nišlije zaista imaju osjećaj za muzej i uopšte za institucije kulture. I ja zaista volim sve naše građane koji dolaze, jer svako od njih donese vrlo često i neku svoju priču. Eto, opet još jednom poziv da sutra, ako imamo nekog od novih darodavaca koji žele da sebi obeleže mesto, obezbede mesto u istoriji ovoga grada, da dođu do muzeja, da popričaju sa našim kolegama. Kustosima dovoljno da pokažu neku sliku ako za nešto misle da je značajno i onda se eventualno može krenuti u proces darivanja. Evo imamo nekoga na vezi i dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro, recite. Veliki pozdrav vama, televiziji Zona Plus i vašem sagovorniku. Ja da se predstavim, ja sam svoj radni vek završila kao profesor zbog nečeg u porodici, suprug umro rano, deca ostala, morala sam da napustim svoju poziv arhitekte i otišla u prosvetu. Ali ne žalim se, lepo je raditi sa decom, u prosveti treba raditi ko voli decu i ko je emotivan. Inače, ne treba... Jel to podržavate ove radionice? Jel to želite? Tako je. Međutim, drago, ne znam šta je kolega završio, vaš sagovornik, ali me je prijatno oduševio. Vratila sam se, pošla sam u prodavnicu i vratila sam se. Dragi gospodine, ja sam kao student arhitekture, inače sam istureno odeljenje bilo iz Beograda, ja sam ovde u Nišu završila. Mi smo sa profesorom Nestorovićem, sa profesorom Romićem koji je predavao beton, obilazili. Ja sam sada veoma zadovoljna i srećna za Medijanu. Ja sam 3-4 puta išla. Međutim, šta je moj poziv vama sve pohvale? Šta je moj poziv prosvetarima, nastavnicima, učiteljima? Volim, neka obiđu deca jednodnevni izgled, obilazi ili dvodnevni Srbiju, ali toliko lepih stvari imamo, Niš, okolina Niša, Pirot, Dimitrovgrad, da ne pričam sve ovo, jer me emotivno i Pirot vezu i Dimitrovgrad i Slavinja i tako dalje. To su stvari koje treba ugraditi našoj deci, da čuvaju ovo što je mnogo dobro. Ja smatram i tvrdim i odgovorno stojim iza svojih reči da je Niš najlepši grad u Evropi. Slažemo se sa tim. Ima lepih stvari. Dajte gospodine, dajte nastavnicima nekako, ne znam kako, preko školskih... Evo sada ćemo čuti. Hvala puno što ste se javili. Evo, vi ste već rekli da postoji saradnja sa osnovnim školama. Da, postoji. Prvo, hvala gospođe na lepim rečima i uopšte na uključenju. Postoji saradnja i znate šta, to iskreno zavisi od entuzijaste, koliko je entuzijasta zapravo taj jedan nastavnik ili profesor ili učitelj, kako god želite, koliko on želi da pomeri decu iz učionica, koliko ne. Muzej treba da bude globalna učionica i muzej treba da bude mesto gde vi možete da održite i čas istorije i čas geografije, pa da opet povežete sa našim predmetima ili kako god, čas srpskog jezika. Mi imamo književnu zaostavštinu posvećenu Sremcu i Miljkoviću, dakle Nišlijama, jednom po rođenju, jednom po duhu o kojem je
pričao i dolaze. Uvek može više. I mi nemamo, nažalost, mogućnosti ni na koji način da insistiramo da neko dolazi, ali su naša vrata za sve otvorena. Konačna postavka Stevan Sremac, Branko Miljković je besplatna upravo zbog toga. Uvek je i bila i biće. I na to se bilo dugo čekalo. I na to se čekalo, zato je napravljeno. To je jedan i mali književni klub. Dakle, tamo su uvek svi dobrodošli da održe promociju neke svoje knjige, da održe jedan čas retorike, čega god. Dakle, svega što je u vezi sa pisanom ili reči ili uopšte sa govorom, sa interpretacijom. Tako da smo mi, recimo, te inkluzivne radionice tamo radili, nam je taj prostor bio dovoljno ušuškan, dovoljno blizu i centru Mara da oni mogu jednostavno da dođu. Za decu je, nažalost, veliki problem to dolaženje organizovano kada vi treba decu iz Niške banje ili, ne znam, sa vrha Palilule ili kada nije centralna gradska opština, kad treba da dođe do grada. Onda se tu pišu zahtevi. To škole, nažalost, moraju da rešavaju. Ne možemo mi. Treba autobus, treba saglasnost roditelja. Ja sam roditelj, sve mi je to poznato, ali je moguće. I mi zaista imamo dobru saradnju i verujem da će biti sve bolje i bolje. I čitav tim koji se nalazi na čelu Niškog narodnog muzeja zapravo radi na tome sa upravama, sa gradonačelnicom, sa svima sa kojima treba smo u kontaktu, ne bi li se što više dece uključilo. Ne samo u radionice, nego da prosto prođu kroz muzej, da shvate da to postoji, da to nije ništa strašno, da je to zanimljivo, da može biti poučno, da može biti možda čak i dosadno ponekad, ali na tome se treba takođe raditi. Ali i kulturi ponašanja u muzeju, recimo. Važno je to što čujemo i od dece, od svih sugrađana, neke sugestije su jako dobro došle. Znate, ne vidite vi uvek najbolje sve, ali su komentari uglavnom preko 90% slučajeva pozitivni, to vidimo iz knjige utisaka gde su ljudi jako zadovoljni i time što su čuli od naših kolega muzejskih vodiča i od toga što su videli na postavkama. U arheološkoj sali recimo isto nema klasičnog vođenja, ali tamo skoro o svakom predmetu piše ponešto, nekima su i malo duži tekstovi, imate QR kodove. Dakle, na svaki način vi možete da se informišete za nešto što vam je stalo. Konačno uvijek možete da pitate vodiča, pa ako vodič ne zna, potrudit će se da sazna. Znate, nismo ni mi svi ali hajde prvo da svi upoznamo svoj grad. Najbolje je prvo pre svega građani, a onda i turisti. Ja pozivam gospođu da nam se javi, da dođe neki dan do muzeja, da nam ispriča svoja sećanja na Medijanu, obzirom da kaže da je na istorijnom odeljenju arhitekture diplomirala u Nišu, dakle, pretpostavljam da ima neke godine i da pamti Medijanu možda iz nekog drugačijeg svetla, pa bilo bi nam i to značajno kao svedočenje. I to je dar, zapravo. Neki zapisi su dar, ne mora predmet samo biti. Neka svedočenja koja su snimljena, recimo, o logoru, gde ste snimali ljude koji su odmah nakon oslobođenja, koji su hteli da ispričaju svoju priču, su danas živa svedočanstva i sećanja i, nažalost, više preživelih nema, bar da mi znamo. Dakle, to je dragoceno. Dakle, nekad je mnogo dragocenije ono što ćete nam reći nego što ćete nam fizički darivati u smislu predmeta. Tako da svi ste dobrodošli uvek u muzej. To je jako važno da dolazite. Za decu je uvek besplatno, ne znam, vojska ima besplatno, policija, stari građani imaju, studenti, učenici imaju povoljnije cene. Konačno, ako nemate novca, uvek možete da kažete ja želim da vidim nešto, ali ja zaista nemam novca. I niko vam neće reći ne možete ući u muzej, jer je muzej otvoren za sve. Muzej zbog posetilaca postoji. Jedan od glavnih postulata jeste rad sa publikom. I evo, znači, krećemo sutra od 18 sati, koleginici Ivan Gruden Milentijević i ja, vidimo se u sinagogi od 18 i ne zaboravite Nurdor. To je jako važno, dakle, da doniramo, da budemo humani. Bar po 50 dinara, svako može, da toj deci koji su onkološki pacijenti bude lakši život. Evo, bolje poruke za međunarodni povodom Međunarodnog dana muzeja ne postoji. Dobro, hvala još jednom što ste bili naš gost. U nastavku gledamo reklame, malo predaha, a onda pričamo o Narodnoj biblioteci koja proslavlja 144 godine postojanja.